Pozdrav svima, u ovom videu radimo prizmu. Izračunaj zapreminu pravilne jednakoivične šestostrane prizme koja ima omotač površine 384 cm kvadratnih. Dakle, ono što nam je dato u zadatku jeste da je u pitanju jednakoivična šestostrana prizma. Mi kad nacrtamo šestostranu prizmu, dakle ona u osnovi ima šesto ugao, dakle kad crtamo njene ivice obeležavamo sa ove dole osnovne ivice sa A, a ovo gore predstavlja visinu i nju obeležavamo sa veliko H. S obzirom da kaže da je jednakoivična, to znači da će A biti isto što i H, dakle imaju iste dužine. Data nam je i površina omotača. Dakle, omotač površine 384, pa ćemo obeležiti da je M jednako 384 cm kvadratnih. Treba da odredimo zapreminu. Formula za zapreminu prizme je B puta H. Dakle, treba će nam baza i treba nam koliko iznosi visina. S obzirom da nam je samo dat omotač, onda moramo da se prisetimo i formule za omotač. M će biti jednako. Kad uzmemo ovako, jedan ovaj pravougaonik, dakle, pošto je u pitanju šestostrana prizma, dakle, ona se sastoji iz šest takvih pravougaonika, pa ćemo imati šest puta, dakle, ovde je ivica A, a druga ivica je u stvari ovo H, pa ćemo imati šest puta A puta H. Odnosno imamo da je 384 jednako 6 puta. S obzirom da je A isto što i H, ovo možemo pisati kao A puta A ili ti A na kvadrat. I odavde ćemo imati da je A na kvadrat jednako 384 podeljeno sa 6. Odnosno A na kvadrat će biti jednako 6 u 38 može 6 puta. To će biti 24 podeljeno sa 6, odnosno 4, i A će biti koren iz 64, odnosno A će biti 8 cm. Dakle, A je 8, a samim ti će i H isto biti 8 cm. Sad tražimo bazu. U pitanju je šestostrana prizma, dakle u osnovi je šestougao. Šestougao se sastoji iz šest jednakostraničnih trouglova, pa je formula 6 puta a na kvadrat koren iz 3 kroz 4. Odnosno, baza će biti jednaka 6 puta a nam je 8 na kvadrat korena iz 3 kroz 4. Ovo 4 i 6 mogu da skratim sa 2, ovde će biti 2, ovde 3. Pa ćemo imati 3 puta, 8 na kvadrat je 64 puta koren iz 3 kroz 2. Opet ću skratiti 2 i 64, ovdje će ostati 32. I onda imam da je baza jednako 3 puta 32, a to je 96 korena iz 3 cm kvadratnih. Dakle, našli smo bazu, sad samo zapremina. Dakle, B puta H, odnosno 96 korena iz 3 puta 8. I zapremina će biti jednako 6 puta 8 je 48, 8 pišem, 4 pamtim, 9 puta 8 je 72 i onih 4 je 76 korena iz 3 cm kubnih. I ovim smo našli i zapreminu ove prizme. To bi bilo to, pozdrav!